traži se radi. Da. Ne može da ti oprosti to. Pa dobro. Ne može, ne može, kriva sam. Sve ti prihvataš od kako si priznala, sve prihvataš. Pa prihvatam, šta da radim, ne mogu na silu da je nateram da bude sa mnom. Kriva sam, priznala sam, sad je na njoj, šta će dalje i kako će. Neću da je diram. Evo, promenit ću i mjesto sedenja, neću sediti uopšte ovde, da me ne bih gledala. Još večera sedim tu i to je to. Gde ćeš sedeti? Ne znam, vidjet ću, sedit ću na garnituri, već me i briga ono gde ću sedeti. Ali eto, pošto idem da je smeta, neću sediti više tu i to je to. Matora! Molim. Jel ti tate to važno nešto što ti, što kažu, brusi mozak kad god da ideš da spavaš? Samo u trenutak, trenutak, ajde, to sam rekla lepo, to sam večeras vam pričala. Da. Bilo, bila ljubav, završila se, raskineš se, ali da u tom trenutku ja dovedem nekog da iznenadim moju voljenu osobu u tom trenutku i goste i ti u tom trenutku se dogovaraš isto za tetovažu. Sam taj osjećaj. Prljavo. Da ima... Pa imam nešto na ruci. To je bilo već sutra dan, čini mi se, ja sam lupila da sam htjela. Ona je poslala sliku, googlila, znači uopšte nije bilo na svadbi kad se tetovirala, uopšte nije bilo tad. Nije, baš ste se dogovarale, niste lupali. Nisam ja imala telefon kad sam se tetovirala, znači ja to nisam imala. Pre toga? Ni pre toga. Ti si sama rekla da je istina za tetovažu, da ste pričali. Ali tek posle toga, kad sam ja završila, ja da sam htjela, ja bi uradila u tom trenutku. Verovatno sam ja nju i namjerno to pričala, ložila, šta je već, nisam htjela da uradim. Evo ja ti kažem, ne verujem. Da tu majstor je rekao, to vam je Milan rekao, da nije stigao da odreći. Ne, nisam ga pitala, tvrdim i stojim iza toga. Jer su 11 prekrenula svadba, samim tim je Ivan prekinuo. Tiho ljudi. Tako je, u toj vili su ta pravila, plaćaš ne znam koliko, inače da sam imala love, platila bi ja tu kaznu, boli me kurac, neka grmi. Nisam ni znala da će biti do 11, mislili smo da ćemo makar do 1. Ivan je to prekinuo i verujem Ivanu ko što sam rekla. A da, pored toga ću na srpskom, na ćirilici, samo ne ovo pola latinica, pola ćirilica, znači da napišem blamčuga. Da cijel život se setim. Znači ono, koliko god ljudi misle da nije moj blam, meni je blam. Dobro, ti nisi odgovorio što ti se to desilo. Nisam, Ivana, ali me je blam tog blama. Blam je, brate, me sretna je riba. Jedno mi je jedna riba na splavu, tako se plakala sam ovde i crnule mi sline. I pričam Cile, Milena u Zadruzi 2. I kaže mi riba, ošto si mi poznata, poznata mi na friju. Ti si ona sa slinama. Da, jer je izašlo ono, negujmo srpski jezik, brate, izašla ja. Razumeš? I ona se setila. Sad trebam naš ono kao, e, pa da, ti, da, tebe je žena prevarila na svadbi. Ono kao, tiho, ljudi! Smor, smor, blam, odvratno. Da. Eto, tako da, ono, to za tetovažu, makar sam se nadala da tu nešto je bilo, da nije tu. Iskreno, koliko god ja pričala u tim... A ljudi, ja vas molim još jednom. Kome se ne sluša, nek izađe napolje, bit će kažen, a morate da slušate. Koliko ja u tim trenucima sam to sve negirala i bila bezobrazna i ovako i onako, eto, razumeš? Ko u trenucima kad ustaneš i postaviš i dva put isto pitanje, ko malo pre, jer znam da je ovo bilo odvratno sa moje strane, umem da budem jako odvratna i sve, ali više Ivana je od besa i od toga, eto, desi mi se da opsujem. Evo, pitala sam i Nenada odmah i mi ću sad tu rekla, znaš, ono, preterala sam možda kad tako psujem, a stvarno, znaš, ono, ponese me, dođe mi da joj, kako ti kažem, znaš, ono kad kažu sve na kamaru. Ti si dosta i... Nemam, Bože, blaga, ne trebaš, buješ gora, ali se vidi da radiš na samokontroli, što je pohvalno. Ivana, zbog sebe ljudi vređaju. Ona kad izađe, pošto postoji prepiska oko tetovaža, ona će vidjeti i vreme, i datum, i kad se desilo, i kako se desilo. Jo, Anita, ta prepiska od tetovaža ti najmanji ide u korist od svega. Sve postoji, pa eto, pošto ja kažem da nije bilo tako, znači da nisam htjela da se tetoviram, da nisam pitala majstora da me tetovira, ona će vidjeti to kad izađe napolje. I da li on laže, ta tu majstor, da on nije stigao da ti se tetovira? Nisam ja ni pitala, tako da nije mogao da kažem da nije stigao kada nisam pitala. Znači, nisam ga pitala. A je li bio dogovor neki? Jel si mu rekla da dođe do tebe kad završi pojedine osobe? Završila sam tetovažu i usklonila se. Bila sam u bazenu posle toga sa Erminom i ne znam ko još je bio tu Cile. Tako da, ja sam završila tetoviranje i usklonila se. Ivana, dečka, poznajem još iz mog realitija. On je jedva i dao izjavu, to da vam kažem. Znam, iz prvog. Dečko je, znači, ono, totalni normalac. Znaš koliko njega boli uvo da se upliče sad u ove reality priče i da li je Anita došla, da li nije da ovo da ono. Veruj mi, lik nije taj fazon uopšte. Znači, ono, lik je ono gotivac, tatu majstor, da, ono, došao je sa čerkom, razumiješ? Što sam ja toliko bila pijena.
Ja bila toliko pijela, ja mu kažem, ja baš se lepar, kažem, budala, pa to mi čerka. Da, razumeš? Pa lepo, znaš, oni, dobro, naravno. Ne znam, bilo, znaš, bilo je svašta, bilo je zabavno baš. Ali, kažem ti, nije taj lik, lik je gotivac. Ne bi se sad on tu nešto petneo sada da on drži neku stranu ili da se bavi ko što se drugo bavi. Ja ti kažem, jedva je čovjek i rekao nešto, a, ali ja i dalje stojim iza toga da to nije bilo tako, da ja njega nisam terala, nikada ga kritala. Toliko kratko, desit će se sigurno to. Čim izađem, znači idem kod Maja, ako se i ona nije naljutila, pošto i nju pominjem, ona ne voli, iako gleda reality, zbog mene ne voli, isto se pominje. Nisu ljudi iz tog porodični, su ljudi nisu iz tog fazona, ono ježe se, razumeš, kad dođem. Ono u fazonu kad mi je tetovirala pilet, samo što me nije mene zadavila, razumeš, a lajko veli. Dobro, hvala. Da čujemo Marka Đedovića, on je sa njom razgovarao u Pušioni, a i nismo te, Marko, čuli na... Na, nemo kažem opet temu, ali na... Nisam ni bolje što me niste. Da, hajde sad. Pa šta da kažem, ovo je tema koju smo pokretali, pričali van svake pameti, ono, ne znam šta bih rekao. Ali maturi, to te to važa ovdje joj stoji. Pa ne samo... Naravno, uvek se neko na nju vrati. Ne samo to, ali i to, između ostalog, jer su to stvari koje su se dešavale na svadbi, a celokupna priča upravo i ima najveću težinu, po mom mišljenju, od svih onih koji su se dešavale zbog takvih stvari. Jer se to sve na svadbi dešavalo, da se to dešavalo kasnije, da se to negde desilo ranije, pa se nije dogodilo tih dana. I ostalo, tu negde i da kažeš, jebi ga, desi se ljudima, pogreši čovek, ali negde ta tetovaža na dan venčanja i gde svi zamišljaju ta venčanja bajkovito, ovako, ovo je jeste bilo na izgled tako, ali nije bilo suštinski tako. Suštinski je bilo venčanje iz horror filma, a na izgled je bilo iz neke bajke. Negde, tako da tu je, mislim, apsolutno razumem te neke stvari. To je apsolutno normalna stvar. Da neko sad dođe da se venčava s nekima, da sad tetoviraš valerku van svake pameti. To je dobro, neku baš najprljaviju notu. Užas, jezivo. Ajde, molim vas. Ja tvrdim da to nije bilo tako. Znači, razgovor koji se desio u garderoberu je koji trajao minut, se desio na svadbi. Znači, prije nego kad sam počela plaću. Sve van toga se nije desilo na taj dan venčanja. Znači, tetovaža je bila priča tek kad je bio taj live. Priča, ali ti si rekla, Anita, ovdje da je... Svakako je bilo na svadbi, ti si priznala to da je bilo na svadbi, da jeste, da nisi htjela da je uradiš, da si se predomislila, ali da je bila priča. Da, bila je priča, ali da sam htjela da je uradim, nisam htjela da je uradim. Kakve veze, pričala si sa švalerkom na dan svadbe da hoćeš da si se to vraš, skinš, što to... Odakle ti ideja da tražiš da googlaš na svadbi, mi ne znamo gde smo, druže. Ljudi zajebavaš kogu, šta ti sad poče da umanji? Bizar, totalni, bizar stvar. Ma neće da umanji ništa. Ovo je van više svaki pamet imao. Neće poču nešto da umanjim. E, čujemo Aneli. Ti u svojim mislima. Nešto sam ja u svojim mislima. Ti još u apartmanu. Reci onaj, može biti se. Pa si, jel pratiš radnju? Nisam sad trenutno stavila skoro. Nisi, nema veze. Bojan, ajde da čujem tebe. Tebe nisam čula, taman malo da skreneš misli sa ove tvog lopovluka i te teme. Da, od lopovluka te nismo čuli. Jesi dobro? Iskreno, nisam dobro. Fizički sam osim stvarno dobro. Što se tiče Anite i Mature, iskreno ne bih komentarali sve više uopšte tu temu. Posle onoga što se desilo sa Anitom, smatram da i tekako imam pravo da uopšte ne komentarišem. Okej, imam naravno razumevanja, nisi dobro. Jel hoće neko da prokomentariše inače situaciju ovu, a i čuli smo Maturu kako se, ajde, nije ni prvi ni posljednji put, ali definitivno i ta tetovaža je boli. Da, bizarno. Ne, vi ste, da. Okej, ajde čujemo Lakića, Lakiću. Pa ništa, to jeste upravo ono što je Marko rekao. Apsolutno, sam taj čin i ti detalji na toj svadbi je bizarno. Detalji, da, to nekako je... Apsolutno, ne kažem da svi mi nismo pravili gafove i neke ispade u našim ljubavnim odnosima, da li to bio brak, da li to bila veza, ali bizarno je zaista razmišljati u tom nekom trenutku kada treba da budu neki najljepši trenuci, nešto što će da zabeleži njihov život u potpunosti, pogotovo neko ko se u tom trenutku odlučio na takav korak, da bude to onako jako i pompezno i ispraćeno medijski. Jako, jako loš postupak što se tiče Anite. Ja tu osuđujem baš što je bilo na dan i ona je svesna svega toga što je uradila. Je bi mogao ti da pređeš preko tako nečega?
Pa ne bi mogao, iskreno ne bi mogao. Preko nekih drugih stvari bi prešao bi ovaj, kako se preko drugih stvari, s obzirom da kad volim neko prešao preko drugih stvari, ali sam taj čin i sam taj ovaj trenutak kada treba da bude obeležen ovaj, za ceo život i ono što uradila, ovaj, je neoprostiv. A opet, znajući njihov odnos i ono što vidimo ovde, kako su funkcionisali sve te dane, pre nego što će doći do tog, ovaj, te prepiske i svega toga što se dešavalo, ovaj, ne znam koliko je to sad oprostivo od strane matora. Opet ja kažem... Kažem, zbog čega sam s Markom pričala i zašto mene ti detalji? Sva ta njena priznanja. Zavet, znala sam da grešim. Ja odlučila da se obeležimo za ceo život, baš da bude, znaš, ono, ne svakidaš da dođe tato majstor na svadbu, da ti nešto uradi, da imaš sa venčanja, razumeš, obično. Kapiraš, sve sam se potrudila da bude neobično. Mm-hmm. Ti pišeš sa švalerkom. Marko, koji nam je kum, toliko to emotivno, svi smo, par ljudi je doživjelo, ajde, neću reći svi, par, mi tu tebe nema, ti plačeš za lajvom. Ja dolazim da te tešim kao neko, ti ne zoveš neke ljude ili ženu koja treba tu, sve i da postoji ta švalerka. Stičem utisak da je u tom trenutku sve bilo bitnije, nije to jedna scena, dve, to su pet scena, da je njoj bilo bitnije da u tom trenutku zadrži Mateju kao švalerku, kao osobu, da ju ne odje, nego da se posveti makar njoj da bude lepo na tom venčanju. A onda sve to što dolazi posle venčanja, gde ona govori da se odlučila da eto, kao, voli me, ušla je to, da je videla već tada da greši, onda me ne praviš i dalje budalo. Da se ispada kao da je ona Mateju tešila da. Što se ona udaje. Da! Jel me razumeš kao, ej, stani, nije tako, da ti si mi bitna. Ja jesam na svom venčanju, ali ti si mi bitna. Razumeš, Ivana, ne mogu da se pomirim s tim osjećajem. Koliko god naš, ono, kapiraš ono... Matore, misliš da bi njih dve bile zajedno, ma, da se nađu u istom prostoru? Mislim da Anita, brate, da ima ili neki problem... Možda joj se stvarno sviđa. Pa sviđaju se, ali mislim da i bez obzira na sviđanje neko ko je spreman da radi tako morbidne i bizarne stvari, da nije dobro psihički, što meni napolju nije pokazivala tako. Da, jeste ovo ludilo da je ona podla, da je zla, da ima te neke negativne osobine, neke mane. Da, sve sam to ja znala. Ali ovo mi prevazilazi, znaš, ono, pitam se, jebote, život. Znaš, evo, i najviše se krivim, znaš što te prekidamo. Ne, samo dođu. Tipa, Bože, da u tebi i pričamo. A, znaš, boli me to nešto jer me otac, kad se sve to dešavalo, ja sam stvarno ušla u veliki problem sa svojom porodicom. Znači, stvarno, Anita zna, čak je nekoliko puta zahtevala mi i mamu da pustim na speakerfon jedan razgovor da čuješ ta priča. Dokle je to išlo, razumeš? Ja sam bila sigurna u svoju odluku. Koliko god su svi sumnjali, pričali, da li fanovi ili ne, ja sam bila sigurna da ova osoba je ludo zaljubljena i da želi da bude sam. I da joj napravim to. Znači, mene sve to što je radila, kako ti kažem, da je to, na primjer, da se stvarno kaje i da je uvidjela grešku, ne bi posle svadbe nastavljala to da radi. Zato ti kažem, taman kad nađem nešto svetlo, ili možda da je povedo... Pobije sa ovim. Da, nametne se drugo pitanje. Tako da... Matora, rekla si da si ušla u ozbiljan konflikt sa svojom porodicom. Yes. Ja naravno neću to da produbljujem ukoliko ti ne želiš da pričaš. E, hvala Lakiću. Jel tvoji nisu voljeli Anitu ili generalno nisu želeli da podrže istopoli brak? Ovako, ja sam rekla to Marku. Marko, prvo, nije mi bilo jasno. Marko mi je u pravu što mu nisam te stvari negde prenosila. Oni su čak došli do Tamare, zvali su i Tamaru i Marku, pretili su, jeste normalni. Ne znam kako, ali moj otac je u fazonu bio i mama da ostanem u vezi sa Anitom. Aha. I da vidim. A sluši šta se dešava. Kad su videli da sam već, da ne mogu to, da tu odluku, da već ide ta svadba i sve to, moj otac se raspitao, ne znam kod koga, ne znam šta, o Anitinoj porodici. Kad je Anita došla kod mene kući, on je počeo njoj da postavlja pitanja. Znaš, ono kao, možda to ljudima zvuči staromodno, moji roditelji su takvi. Pa to su generacije. Ko ti je ovo, reci mi, odakle? Iako je čovjek u jednom trenutku sedeo sve vreme napolju i ušao uplakan, znaš. I sad nisam htjela da ga prekinem, ipak meni je moj otac autoritet. Tiho, ljudi! Ja sam došla kod njega u kuću, to je moja porodična kuća, gde su oni prihvatili posle toga, posle svega, da dođe Anita. Moj brat je već organizovao da ide da se spreči svadba, to je bilo stvarno, znači bilo je pitanje da li će neko da uđe od moje porodice i da spreči to. I onda su postavili Aniti pitanje, sad ne bih vidjela, dakle, mama, tata, baba, lažeš da si iz tog sela, pa Anita njima objašnjava, pa ovo, pa što se stidiš, reče, pa Anita kaže ne, tako. Da. Baš su onako lepo pričali, na kraju svega toga su negdje i moj brat je rekao Aniti i šta je on mislio i kako se osjećao i na kraju smo se svi negdje rasplakali i prihvatili ono što je Anita rekla. Ali meni moj otac je samo hteo da kaže, okej, bila si tvoji izbori, prihvatili smo to, nismo srećni, ali samo nemoj olako da shvatiš s kim ulaziš u brak.
I toga je bolelo. Stalno mi pokazi kući, razumeš, stoji, ovo ti je baba, ovo ti je deda, ovo ti moraš da shvatiš ko je, šta je. Uzimaš ono, ja sam bila preponosna, ja nisam znala da će Anita do poslednjeg trenutka uzeti moje prezime. Meni je to bila najlepša stvar koja je to, kakav zavet nije mi na pameti bio kad je rekla da uzima moje prezime. Možda i ja takva sam, razumeš, i možda sam to, Darko, što kaže, preidealizovala. Ja sam čeznula da imam takvu situaciju. A ti nisi imala naznake da je nešto kontra? Ne. Zašto sebe kriviš kao ja sam to idealizovala? Ne znam, ali kažem ti, tebi nešto govorilo da nešto nije u redu? Ne, je to bilo, ne. Zato ti kažem, što kriviš sebe? Evo, Anita kaže, znaš ti koje smo mi bezazlene svađe imali? Mislim, ja tebi ne mogu, zato ne mogu da pojmim i te seksualne poruke. Znaš, ono, nisam stigla, pitala bi i u razgovoru, jer, mislim, ono, znaš, zapitaš se, jebote, život. Znaš, ono, mi smo imali seksualan život jako aktivan. Mene kad su pitali sad u Amidžiju ko ti je bilo najstrastvenije pored te jedne devojke, koja je to bilo stvarno Anita. Da. Meni je bilo prelepo sa njom i da vodim ljubav ili kako ono zove da ima seks. Znači, ono, neverovatne su mi te stvari.